odbrojavamo u poslednje sate u 2018. godini. Prema brojnim istraživanjima u svetu, među najčešće želje u novogodišnjoj noći spadaju dobro zdravlje, sreća i ljubav. Mi se trenutno nalazimo u centru Šida sa željom da saznamo šta će biti najčešće želje naših sugrađana i po čemu će pamtiti 2018. godinu. Nemamo želja, sve je ispunjeno. A šta ćete, po čemu ćete pamtiti 2018? Po ničemu, jednu godinu stariji. Zdravlje deci i celom svetu. Po čemu ćete pamtiti 2018? Rekla sam vam, po mojoj kući koju sam neizmjerno volela, Lesi. Samo zdravlje. To šta ćete poželjeti u novoj 2018? Sreću, zdravlje i ništa drugo. A dalje nek se snalaze kako ko. Po čemu ćete pamtiti 2018? Po nestašici. Kuna, dinara, svega. Pa zdravlja i ono ostalo nek se snalazi kako zna. A po čemu ćete pamtiti sada već proteku godinu? Ni po čem tako posebno. Najviše zdravlja da imamo svi komplet, da budemo veseli i to nam je. A para koliko nam Bog da. Po čemu ćete pamtiti 2018? Po čemu ću pamtiti? Pa šta da vam kažem? Bez parica. Vama dvoma sve najlepše. A po čemu? Valjda. Pa tako. Po čemu ćete pamtiti ovu godinu? Bolje da ti ne pričam. Zdravlja najviše i para. I za kraj ovog javljanja, poslednjeg u 2018. godini, želimo da vas u narednoj 2019. prati dobro zdravlje, sreća i uspeh. Za Kopernikus televiziju Šida, Blaženka Đerčan.